toliko su bitne ovako i slične akcije da se pokaže u kontinuitetu da ovaj narod ima duha i da ćemo preživjeti možda i gore stvari. Ovakve akcije naravno da su veoma bitne. Danas smo se okupili u Zrenjaninu ovde da pomognemo Krupnju. Svaki grad bi trebalo da pomaže nekom gradu koji je nastradao u poplavama. Bitna je solidarnost i bitno je da pomažemo jedni drugima. Ja sam danas istina ovde došao sa telohraniteljima, kao što možete da vidite, ali jednostavno i to je neophodnost, jer tu postoji uvek opasnost da jednostavno ljude koji se bave zabavom kao što sam ja, neko napadne na ulici. Zbog toga su ovi momci ovde pored mene, jako su kvalitetni i znaju posao. Sviđa mi se ova akcija u Zrenjaninu, jel da? Zato što je nekako kulturna pod jedan, a pod dva što nije patetična. Jel da, jel nekako sad ova sve što nam se desilo strašno je uvatilo i veliki talas patetike na našim ekranima. Te video sam da ovi što skupljaju pomoć, znači sve se više slikaju i više plaču nego onaj lik što mu je kuća pala u Kolubaru. Tako da sviđa mi se ovde fino, imaju pozorišne predstave, bit će koncert, ljudi piju kafu, ostavljaju pare u onu kutiju, šalju poruke i mislim da je to najbolje, tako malo dostojanstvenije da sve to izdržimo što predstoji, a bit će teško i ja mislim da samo ljudi isto ne smiju da zaborave. Sada nas ne prođe ova energija na startu, kao wow, desilo se, sad ono udri, pomagaj, pa da to bude 7 dana, pošto ovo je problem, jel da, ne rešiv za 7 dana, a za našu državu verovatno i koju deceniju. Mnogo je bitno i treba da budemo jaki i složni sada u ovom trenutku i treba nam da nam se vrati to saosećanje. Jer danas u ovo vreme, poslednjih 5-6 godina, se tok civilizacije toliko promenio kada je uvedena društvena mreža u naše živote i to sve. Ljudi su počeli da se otuđuju jedni od drugih. Ali ipak od nas, u našem narodu, prevagnulo to da smo mi kroz tu istu društvenu mrežu shvatili koliko smo solidarni jedni sa drugima. I dobro je što se ovakve stvari dešavaju i treba svako u svojoj struci, u svojim mogućnostima, u svojoj struci da da i da doprinese maksimum. Ovo nije jedini Aizbenov benefit koncert, bit će ih još par, sutra smo u Pančevu, dajemo maksimum od sebe koliko mi možemo, nama je jedini izvor prihoda za život, muzika, mi se odričemo za do daljnjeg dok ljudi malo nestanu do noge koncerata Srbiji u te svrhe i nadam se da je to maksimum što mi možemo da učinimo. Kakav je odziv prosto ljudi, ceo dan traje akcija i šta je ono što je zamišljeno i koliko je ono što je zamišljeno odstupa od onoga što, znači na neki način što se događa trenutno i da li je to ono što si želeo da kaže? Ja bih se zahvalio svima koji su došli, svi koji su mogli što se tiče Zrenjanina, valjda su došli, koji su misli da treba danas da učestvuju u ovome, učestvovali su i tu ja nemam nikakvu niti primedbu, niti komentar. Što se tiče gostiju sa strane, to su prijatelji Zrenjanina, prijatelji kuće, Igor Brakus, ono, više je bio na premijerama ovde nego mnogi Zrenjaninci, državni posao više puta nego javnih nastupa u Zrenjaninu, nego u samom Novom Sadu, Aizbrn se pomerio sa Noći muzeja i koncerta koje je trebalo da bude za baš u onim danima tragičnim, jel tako? Oni se pomerili za ovaj datum i sami su predložili da odsviraju humanitarni koncert i da sad prihod od ulaznice koji je već bio u pretprodaji dosta bilo prodato i eto mogu da pohvalim Zrenjanince, skoro niko nije vratio kartu, da li će doći danas ili neće, znači taj novac će otići u humanitarne svrhe. Ovo je samo jedna mala poruka, jedna mala mali skup gde bi se zbir naših malih poruka poslao jednu veliku podršku za ljude, eto u ovom slučaju mi smo se opredelili za Krupanj.